3-4 nedelje početak farme i tad sam kanalila sebe zato što oni ljudi ne znaju sve, razumeš, a meni je bilo teško, a već sam započela s tobom. Ali posle kad je sve već dobilo na značaj, kad je postalo mnogo ozbiljnije, zamisli ja to sada radim. Znam. Tako da, smiješni su sa svojim izjavama. I da izjavim to da ti ispadneš i da ja kažem, wow, neka isposaća da svim prvo mesto. Pa ja bi bila najveća debilka na ovom svetu, razumeš? Da. I oni to tebe ubeđuju i govoriti, pa jesu oni sisali, jesu oni bre normalni? Oni izgleda tebe smatraju, znaš za kakvog mentola kad oni tebi to govore. I misle da ćeš ti da se upecaš. Ne, nemoj to. Zato što... Jeste. Jeste. Ne govori oni to meni, nego to tebi govore. Ne. Tebi da bi nas razjevali. Znam, ali zašto bi... Pozdrave u kameru sad kad je bila Mira Škorić. Da. To tebi govore, ne meni. A zašto vi se... Čekaj, što bi mene to povredilo? Zašto to rade? Ne, ću tebe da naprave to. Oni pričaju sa me zlata na ovo ono, a da ti to radiš. Da. A kažem ti, ne znam, zašto to pričaju posljednjih 3 dana? Ako nisu uspeli da nas sazove 106 dana. Pa zato što su verovatno došli ovde da provociraju i da ubacuju koske. Razumeš? Da. Ti jesi bio ljubomoran i svojim hoće da te nagasiraju najstrašnije. Da se primiš. A nisi se primio. Verovatno im sad to čudno. Zato što se primio na Lazića, zato što se primao na svadbu. Ajde, bešte muve. Razumeš? A ovaj put se nisi primio. Verovatno im je i to čudno. Znaš? Moguće. Tebi čudno. Ne. Je li imaš dodati? Kako te nervira kad nisam dodati? Tebi čudno? Je li? Jeste. Što se nisam primio? Pa što se nisi primio? Ti čudno? Pa jeste. Što? Zato što njih 4 i ubeđuju te još to. Dobro. A dolazi iz spoljnog sveta. A to je bilo dok si ti bio ovde, od kad se vratio. Znači ti ne bi mogla to da izdržiš sad kad bi tebi tako sila. Tako? Pa bio bi mental, sam bi sebe kanalio kad bi radio takve stvari, razumeš? Da. Znači ti ne bi mogla da izdržiš to sad. Tako? Iskreno ti. Pa nervirala bi se sigurno. Nervirala bi se. Nervirala bi me. Ja bi se s njima terala. Dok ja ne vidim 100% da baš nema. Ja sam to pokušao s Mikim, pa ti... Što se dešava? Sjećaš kad si pričao? Stani jedan. Tačno. Igra. Ja to nikad nisam rekla. Nego sam pozdravila u tih prvih mjesec dana. Kakva igra? O kojoj igri ti pričaš? Si tako rekao? Ja tako nikad nisam rekla. Samo sam ga pozdravljala. Ali nikad nisam rekla nikakva igra, nikad nisam još ništa pričala, jesi normalna? Samo sam pozdravljala. To je bilo u početku kad mi je bilo teško, kad sam još mislila i kad mi grizla savjest. Kakva igra? Sigurno. 1,000,000%, da. Okej. Šta bi mi rekla reći sad? Koja mi je čaška? Koja mi je čaška? Češko ću reći. Šta man?
Zato što kad sam tužna, to mi znači. Šta? Da me maziš i češkaš normalno. Znam, okej, ali recimo to što te kažeš. I sad, pa to. Kako je, na primjer, njemu to? Ti si rekao kao to ti je smrt. Ja nisam tako. A što izlačiš to tako? Izlačim ništa. Izlačiš. Ti, na primjer, kad si mi rekao za ne svađi, to se... Isto kad sam nervozno volim te jako. To me smire. Mnogo. Kako što ti meni rekao, to ja tebi kažemo. Svaki put kad sam za nešto nervozno, smiri me skroz. To je nemoguće. Možeš? Nju ne znam čemu, čovek mačka. Mačak, nije važno. Kuđe. Ti si lud